nemen. Ziet zo. Morgen. Pozdrav moji dragi ratnici svetlosti od družine. Ćao, ljubim vas. Evo, samo da prenesemo jedan radosni trenutak porodične kupovine i da vam svojim primjerom pokažemo koliko je zakon privlačnosti stvarno moćna stvar. I ovaj, hoću da... Kakav autoritativan glas. Da. Evo, Ivan ima neke primjedbe. Molim Kažem, kakav autoritativan glas. Reci šta ti smeta. Ove, živeli. Srećni smo, vozimo se našim divnim kolima po divnom vremenu. U divnom raspoloženju. Uopšte nam nije hladno. Nije nam hladno sigurno. Ove, toliko smo radosni, srećni i uživamo u momentu zaista. Dok pre nije bilo tako, pre smo bili vrlo zahtevni i nervozni i sve nas je nerviralo. Sada smo toliko srećni i uživamo i zahvalni smo na svemu što imamo. Evo, kola su puna koje čega, hrane i koje kakvih zezancija. I zaista, zaista, zaista... Šta? Šaljem poljupce. Poljupci su sve što možemo da vam šaljemo u ovom trenutku. Evo, najlon, pijaca, Novosađani znaju o čemu pričam. Raje sad slabo. U bok te. Ups. A ja, čoveč. Evo, srušila se saksija. Žu, gari, ono leti. Gari, leti ti saksija.